neshodna mlada, svježe lepo harat, ona je pravo dobra, ali skupo održavat. Potroši boga oca, ja u stečaju ko Bosna, slabo izlazimo, zbog nje radim dva posla, ali isplati se na nju dati milion, jer kad hodamo po špici, ja i kraj mene avion, i svi se okreću za nama, ja to buraz jebem. Ona jede u restoranu, ja kod kuće jedem, ima ajvar, što mi donese stara, ima kajmaka sira, ima jedno petero jaja. Ona bi skupe satove kakve Pukanić ima, ona bi čizme nove, a već i desetima. Ona bi u kitbin care, kad dođe zima, kaže boji se na Jahorini Vukova ima. Ona bi bila kafe care cijeli dan, nikad sapu da trčem da malo opere stan. Ona bi na kraju dana papaje i pirana, hoće da svrši munju, a ne želi biti mama. Ništa kuhanje sarma, pelene i dijete, udaće se kaže posle 35. Ona je bomba. Ona je bomba, bomba. Ona je bomba, bomba. Ona je bomba, okej. Starci joj imaju svemir, ona i dalje svebi. Ništa nije na kredit, al nema apetit. Ona jede pa povraća kolača bi non stop. Narko luke kupa, uvijek šopa dopa. Pravo je dobra, mada nekad kad smo skupa znam i bit koma. Recimo kad izlazimo oče samo narodnjake, i ima prijatelje samo gej i seljake, i voli pričat samo o sebi i dijeti, o šminki, frizuri i pesto jednoj kremi. U biti kad smo skupa samo se gledamo, jebemo i gledamo, jebemo, jebemo, jebemo. Meni je jasno da ona nije za mene, al ne znam bil mogo bolje da je drugim. Zato je pare daje mi pljuvačku guta mi kad priča o nečem, ja se pravim da slušam, jer ona je bomba. Ona je bomba, bomba. Ona je bomba, bomba. Ona je bomba, okay. Ko fole što studira, po kafama kulira, upisala dizajn samo da vrijeme ubija, ne zna ovu držat. Da će ispit jedan, al završit će ga garantiroj tata dekan. Tata voli čerku, za nju ne želi kunu, kupit će joj Peugeota za fukodrome po Jarunu. Pa joj kabrio deremo svakog puta, ne voli fleke po haljeni pa zato kuta. Jevo te Tito, dajem pare za šminku, ko što Štimac daje za krančara Niku. Ona spiku ne kuži, po klubovima ruži, kad odraste želi da bude baš ko Žuži. Pa da zna nosa, da miriše po kenzu, da pljuje ekipu što idu jest u menzu. Jeftine pite, jogurte i suhu hranu, ona iz Hemingwaya ide drito u teretanu. Ona je bomba, bomba. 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 Ona je bomba, bomba.